Ako želite da sklopite ultimativni fudbalski tim i date pobedonosni gol u utakmici, obratite se nikom drugom nego do Zizo Gamingu. FIFA nikada nije bila zabavnija, a Zizo će vam pokazati pobedničke strategije koje vrede za medalju. Uživajte u Zizo Gaming i mnogi druge na ovogodišnjem MTS Balkan Tube Festu. 29. i 30. septembar, Kombank dvorana.